Dobar dan ljudi, evo nas opet na Balkan Schoolu. Dođe mi neka da ostavim sve i odem. Znam da preko je bolje, ali preko nije moje. Znači, nije mi bilo nekoliko dana, bio sam bolestan, nije bitno šta je bilo. Važno da sam se vratio, znači, znam da mnoge vas zanima koliko si ti uplatio na ovaj server, odakle ti ova imovina, ovo ono, ti si to uplatio, tebi to neko dao, admini, bla, bla, bla. Znači, ako mi verujete, od svega ovog što imam, Comednerg, Vincent, Iman i tako to, ja sam samo jednom uplatio 600 dinara, to je 5 evra, ako nekog zanima, ako je iz inostranstva. Znači, 5 eura. To bilo još pred 2 godine na Božić kad sam hteo VIP-a i uplatio sam VIP četvorku, ono bilo nešto na popustu, nije bitno. Uzeo sam i uplatio da vidim kako je to. I od tad nikad više ništa nisam uplaćivo. Imao sam taj mjesec dan na VIP-a, sve bilo okej. I tad sam poslije dobio ja promotera, išlo je to sa promoterom. Poslije ja sam vam već i pokazao da kako to ide, forum poene da se mijenjaju za poene. Imate i to na mom klipu. Znači, ja od najviše sam zaradio ove imovine od snimanja. Znači, od snimanja klipova i tako to kad sam menio za poene. I druga stvar, sam ja to zaradio, to sam već i bio taj klip. E, ali ima mnogo takvih ljudi koji misle da je to neko nešto dao, ovo ono. Znači, sad iskreno, ja sam ovaj NRG dobio od mog druga jednog, Pinkija, koji već ne igra, ali mi je on to dao, znači, bez ikakvih, ne znam ja čega, bez da nešto sam uplatio, nešto tako, uplatio za RL pare ili nešto, on mi to drugarski dao, znači, još jednom kažem, nikad ništa nisam neku veću sumu uplatio, ko što ima 50 evra neko da uplati za neki server, bla, bla, bla. Mislim, toliko voli, mislim, šta treba sad da mu neko... On ako voli, ako njemu je to super, neke super, šta sad? Ali neću da čujem da neko nešto priča to što nije istina. Znači, ja sam se trudim već koliko igram ovdje, više od 2 godine. Tako nešto i eto, došao sam do neke imovine i ne mora da znači sad da svi, a on to uplatio, bla, bla, bla. Ne može to preko noći da se toliko zaradi. To morate znati, ali može da se zaradi. Znači, još što sam htio napomenuti, ono, stani mi na crtu, bit će, a veoma uskoro ću izvlačiti onog ko će se trkati sa mnom, ali još nisam bio u mogućnosti da to snimim, tako da vrlo uskoro kad prođu praznici, svima želim lepe praznike, ko slavi sada Uskrs i tako to. Znači, i ako vam se svidio ovaj klip, bacite like, bacite subscribe i vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!